meni na desno, vama na levu stranu, po trgu fašističkih velikana, prva nam u goste stiže jedna sjajna družba koja je nebrojeno puta fašnik stigla u vesnu nebeske visine. Mjesni odbor Celine! Naš moto nije važno da sudjelovati, nego važno je pobjediti. Dolaze Celine! Znamo kud zovete. I nemojte se igrati. Sunce ti jebem, Žarko. Proruka da bude čudo došlo s istoka. Da, neka čudna stoka. Obeću malo sa oka. Meni zvela kak da je breja. Jer tebi pada na pamet kakva ideja. Možda je samo fejs debela, ili se nečega prejela, pa se napuhnula. Joj, pa ne bi sada vaga tu papke otegla. Ili si u pravu, Boška, bog me, ona tu zmegla. Jebate, čuj, a kaj mu to van zišlo? I kak je to nutri zašlo? Bežmo, bežmo, evo ide neke van. Taj brak je slabo čuvan. Ma ne boj se, to ti je kak naša kravica. Treba opasti jedna zdravica. Meni je nekak čudav taj telić. Da li to neki mrvić? A kaj bi bio, vidi da je to pravi dječkić. Vidiš kak lijepo, kak je ovakav. Ma nema ja, života nema dva. Da mi neko mi ja bi samo da te ljubi. Ma nema ja, života nema dva. Ne znaj je da ne zna vas, srča za vas sama. Čuj ti žepu, di ti je onaj sa svom poračom? Daj ga sin pošalji. Ja znam, a i vi znate, da fašnika lani nije bilo. Neka izbraja, piše i predlaže i niš konkretno ni. Pa dobro, bumo im dali mira ovo leto, a k letu bumo se analizirali i ak treba kritizirali. Kad je tak sve mirno i sve spi, zato mi imamo našu sraku koja nas malo zbudi, potira i aktivira u ove dane fašnika, tak i mene zbudila i došla sam za starog okića. Namekli, čuj, ak treba kaj pomesti, bomo po meni, ne? Učite nam se na fašničkom veselju. Kuno si mi na glavu, Peter. Tu nutra je jedna velika žaba. Kaj hoćeš? Klima mi da bi da bi joj dala pusu. Pusu hoćeš? O, daš pusu. A joj, oni nam pričaju bajke o boljem životu, o više novca, o manjem porezu, klate i mlate i nikad kraja, to i sami znate. Al najgora stvar u cijeloj je priči ta, kaj su nam sabornicu pretvorili u pravu cirkusku pozornicu. Thank you.
će ti dedo su moji roditelji! Stanite malo, vi ste se malo zaigrali. A vi tak nastavite decu delati, jer vi znate da se za decu treba brinuti. Kako si zašao unutra? Ne znam nikad, nema. Sam je pusu dala, čovječe u princa se pretvorila, sraka, odaj ga pogleć. Joj! Ne grli me tak glakava. Princ ima da škoviš i pela i doma. A kaj se ti čudiš vešticom? Pa znaš kaj, ja sam ti čula, ja, dobro, jesam ti pusu pozna. Thank you.
tak jedna stak malo ima, to bi se pak s takim njeba. Ovaj što vidi taj mana na S-kvote HSS-a. Bila bi tlup. Ovako, ti si. Pravili su mi ovo ruku. Vele da je to ruho univerzalno. Može, ljeto može se ima. Mislim osobno da ga bude... Snaža kao snaža, rumeno lice, radila si poslije.